Da sam da budete zajedno jer je pitanje potpuno isto. Ovo je utakmica koja je baš pokazala da rezultat nije bitan, ali da je sve ostalo što smo videli zaista bilo dobro. Svaka čast vašim igračima na ovakvom zalaganju, na ovakvoj trci, na odnosu prema igri. Videli smo jednu pravu prvenstvenu utakmicu koja jeste 1-1, ali jedni i drugi za ono što su pružili po ovakvom vremenu i po ovakvom terenu zaslužuju zaista svaku pažnju. Marko, 3 dana su prošle od prošle utakmice. Mislio sam da ne razgovaramo, ali ovo hoćemo potenciramo. Svaka čast momcima. I hladno i težak teren, odradili su ga duški. Jeste, pre svega da stvarno čestitam i kolegi i ovim ekipi Sinđelića na prikazanom. Ono što smo znali, znali smo da ova ekipa da ne laskam i da sad ne delimo neke komplimente, ali sigurno ima kvalitet za srpsko ligaški nivo, pogotovo s ovim igračima koji sad zimus angažovala. I želim im pre svega puno sreće u nastavku prvenstva. Što se same utakmice tiče, baš tako kao što ste rekli, dosta onako specifični, malo teški uslovi za igru, ali s jedne i s druge strane sa dosta ritma, sa dosta odgovornosti u igri, pre svega puno duela, bez nekih preterano izraženih šansi s jedne i s druge strane. Mislim da bi možda i rezultat, ne možda, nego sigurno i najrealniji. Potrošili su se jedni i drugi puno. I jedni i drugi sigurno u nekoj fazi rada gde je primetan i zamor. Mi smo igrali nedelju pa smo imali 3 treninga u 2 dana i danas opet odigrali utakmicu. Znači to je jedan ozbiljan blok i to se videlo da smo bez svežine, videlo se da dosta puta kasnimo u pritisak u izlazak, ali su to neke normalne stvari za ovaj period. Tako da kažem, stvarno sam zadovoljan ovim i opet ono što sam potencirao na prošloj utakmici, jako je važno da smo svi izašli zdravi, osim Ignića koji je ušao malo jerovit utakmicu, ali mislim da nije nešto generalno ovo. Još jedan detalj koji će važiti za Stefu, a to je, igralo se kao da je prvenstvena utakmica, poginuli su jedni i drugi, stvarno su prožili maksimum. Jeste što se nas tiče, svakako da jesu i moramo i tako i razmišljati i pripremati se, a i pokazali su jedni drugi da žele da pobede i to je sasvim normalno i sasvim sportski.